Mi smo rođeni da živimo, a ne da preživljavamo. Svaki dan je pitanje života. Iako joj se manje šanse daje, ova priča i dalje traje. Dvije sestre pametne mlade, život im u sekundi stade. Bolest im poče dane da krade, za lijek bez mnogo nade. Pitaju se one, živote, zar i takav možeš biti? Zar nam ovakva iznenađenja nisi mogao kriti? Zar ovako mlade suze moramo liti? Mi života nismo ni malo siti. Za života i lijeka imamo sve manje fore, sve zbog te nesretne bolesti lafore. Ali narode, one se i dalje bore, od nesrećne priče srećan kraj će da stvore. Mi smo uz njih, da, mi smo uz njih. One nisu same, nisu same. One su sestre svih nas. Borimo se za njihov spas. Pomozimo, recimo sebi. Dok u svitanje duše otvara se rana, ja sam ove priče dio. Svoju radost predajem vama i kakav god mi korak bio. Onoliko sladak koliko i gorak, onoliko bogat koliko siromah. Sa radošću u srcu vama ću doći. Ja mogu pomoći, ja hoću pomoći. I pozvaću broj 1411 i darovati jednu konvertibilnu marku za izlječenje naših sestara Gajića.